I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Imom. Danas otvaramo kutije. Znači, pustio sam vas na Facebooku da birate šta želite da vidite danas i koji klip da snijam. I najviše ste glasali za to da želite da otvaramo kutije. Imam ih negde oko 20 i imam već sačuvano nešto skinova. Da, imam 20 kutija, 20 kijeva, to je 21 kutija i 20 kijeva. Imam još neke već skinove ovde. Tako da bit će ovo do jaja otvaranje. Ovo mi je main account, znači account na kom igramo od sezone 1, moj jedini, on je trenutno master LoL Elo i trebam da počnemo ozbiljnije da igram LoL. Ali ono što je jako dobro na ovom accountu jeste da imam pre svega baš puno IP-a i želim da to skupim da imamo što veće, pošto će u novoj sezoni u pre-sezoni sve te promene menjati IP da postane sad Blue Essence i zašto nešto, imam će da se kupi skin koji će koštati 150.000 IP-a. To je tih Blue Essence-a najvratnije, to je Urf Warwick skin. Tako da ja već imam negdje 45.000. Plus ovo sad što ćemo raditi, sad što nešto doći će do toga da ćemo možda iskupiti za taj skin, što bi bilo baš brutalno, pošto koliko zapravo ljudi može da skupi tu količinu IP-a. Tako da mi krećemo odmah sa otvaranjem kutija. Ono što bih volio da napomenem pre svega jeste da kada budemo kraftovali, kraftovat ćemo mnogo dobre heroje i mnogo dobre skinove iz prostog razloga što kao profesionalni igrač dobijam unlockove na accountu, što to znači da ja već imam 90% skinova u igrici, ako ne i više. Tako da, od skinova koji mogu da se kupe, znači ovo je 4 po redu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 puta, ja nemam 25 skinova od skinova koji mogu da se kupe. Znači, ili ćemo dobijeti Legendary, ili ćemo dobijeti sa nekog eventa itd. Tako da, ajde mi da krenemo više s ovim otvaranjem, prošlo je minut i po klipa, ja mislim, a da ja i dalje nisam krenuo. Tako da krećemo, Loot Store, 20 otvaranja, pa da krenemo, Open 10, aha, nije to čaro, možemo da otvorimo svih 10 od jednom, ali lagano. Ok, dobili smo Tam Kencha, ništa posebno, ajmo dalje. Arcade Corki do jaja. Ja ne znam da li mi se isprati da možda neke probam da onako craftujem, ma ne, sve ćemo da radimo ono po 3, pa ćemo da vidimo šta dobijemo. Prvi Void Kasadin. Ovako, otvorit ćemo 10 kutija ovako i 10 ćemo da openamo Open 10, pošto trebamo da sve craftujemo onako po 3, dobili smo Niviju. Iskoristit ću isto te prave esense koje dobijem sada, pošto sam ne dobijem toliko puno da craftujem level 6 ovih heroja, počet ću da igram i imat ćemo negde cilj, dobili smo Gemstone do jaja. Imat ću negde cilj da što više heroja dovedem na level 7, otko znam, ni to nije loše, barem što se tiče junglera, što generalno nisam radio do sad. Komik Kasadin, imamo još 14 kijeva, Firefighter Tristana. Sve su legacy neki dobri skinovi, tako da pogotovo kad budemo ono kraftovali, verujem da ću dobijeti do jaja skinove. Dobili smo Ramosa, znači još 12 kijeva imamo, znači kada ostane 10, radimo 10 od jednom. Prizor, ito što se desilo. Kjoran Justins, Love Song Icon, dobro. Imamo još jedan ki. I onda idemo Open 10. Bone Clash i Vanon, dobro. Da imamo koliko prilike sad imamo negde. Znači imamo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 podeljeno sa 3. To je 5, skoro 6 skinova. Niš, ajmo Open 10 da imamo kako će da izgleda. Ok, dobili smo Ari. Lulu. Šta će mi ovoliko, šta mi je šarto? Stvarno, Aatrox? Stvarno? Ok, Sweeper Alistar, Hector Galio, Team Spirit, ovaj skin je mnogo dobro, ne znam da uopšte može da se kupi, mislim da je Legacy content, da. Festival Queen Anivia, Samsung White Trash, Fiddleman Timbers, i još jedan Gemstone. Koliko imamo ti Gemstone ovo? Imamo 3. Realna priča, mogu bi da čuvam ovaj kako se zove za... Zove? Ja ne znam šta je ovaj tickets. A to je našo, tako nekog eventa. Imamo ovaj skin šarada, ali ništa. Ajde mi da krenemo kraftujemo skinove. E sad, imamo više opcija. Da bi upgradeo u permanent, meni treba 1000 ovih govena. Tako da ćemo mi da idemo i da realna priča sve onako po 3, pa šta da mi mu dobijemo. Imamo... 8, 12, 16, 19, stvari će nam 1, tako ću vratno uzeti 1 ovaj gem. Mada opet ovo je bolje da sačuvam, ali što sam možda se dobije.
U Neoparks. Da ja ne, čuvam ja ovo, ja nisam ni znao da postoji sve ovo, mada moja kuća ovaj Vard nije loš uopšte. Ali ne, zajedno mi da krenemo odmah. Reroll into permanent skin. Da vidimo šta ćemo da dobijemo. Kažem, znači najbroken skinovi mogu da padaju, Renekton, ok, da ja, ovaj skin je super, meni se sviđa generalno za Renektona. Razmišljam se da ostavim Anivio, znači ostavio bi ovu Anivio. Jer mi taj skin baš da ovo je prebroken. Ostali mi nisu toliko bitni, ja mislim. Jesu ovo sve Legacy. Ali samo kraftujemo. Jer ovo je kažem Riot account, tako da super cannon do jaja. Imamo šanse da dobijemo super skinove, a i ovog ćemo isto da ostavimo, ne znam zašto svetali ovako. Iako su ovo Legacy skinovi, znam da se možda ne isplati sve, ali ok, mislim da je ovo skroz ok, jer ćemo kada popuniti sve skinove koje imamo. Big Bad Warwick, super. Ajmo dalje. Poenta jeste bila da sam ja kroz vreme čuvao ovaj, kako se zove, kutije baš da bi mogli da napravimo ovako neko veliko opening. Da vidimo šta se radi. O, obožavam ovaj skin, kad budem igrao Alistar, ovaj skin je najbolji skin. Zato što mu udara ono sranje. Ajmo dalje. Tryndamere, ovo je novi skin, ja mislim on ništa nije poseban. Ali dobro, dobili smo neke lepe skinove, iskreno. I cenim da će kroz vreme biti sve bolji i bolji, sve jači i jači. Ovo stara Akali. Super, Akali mi je jedan od omiljenih heroja. E sad, ne znam da li da... Nešto moram, nečega moram se odvojima. Mislim da je to Anivia. Mislim da mi Anivia generalno ne treba. Jer više gotovim ovog Twisted Fate-a. Da. To je, da imamo posljednji skin i... Pak Kog'Maw, što je opet do jaja. Kažem, znači, smanjili smo kolekciju skinova koje ne posjedujemo. Trenutno dobili smo neke okej skinove. Neke skinove koji mi se baš sviđaju. Renekton je dobar. I ostalo, trebamo da uzmemo i da dizenchantujemo sve ovo i da stavimo neke heroje u Six Stara. Ali to je to u suštini što se tiče ovog openinga i kutija. Teo sam napravim, vidimo ključstvo šta ćemo da dobijemo, koliko ćemo dobiti neke zanimljive skinove. Tako da otvorili smo 20 kutija. A mi se gledamo sutra u Non Clipu. Peace.